Skupština se održava minimalno jednom godišnje, a po potrebi naročito kada iskrsnu problemi i više puta, u cilju rešavanja zajedničkih ali i individualnih problema udruženja, kao i razmena iskustva. Mi smo kao udruženje za gas se okupili da probamo da jednom grupnom dejstvom uspemo da rešimo sve one sitne probleme koje svaki od nas kao pojedinaca u udruženju ima. Mogu da kažem da smo našli onako zajedničke interese, zajednička rešenja, pogotovo što ovde u udruženju su članovi i distributeri i firme koje nam isporučuju opremu, tako da imamo i neke zajedničke, a i specifične probleme i pokušavamo, znači, u jednom zajedničkom dogovoru da te probleme rešimo i da više nas malih napravi potez neki ka nekom boljitku za sve velike. Stručno udruženje za distribuciju gasa broji 28 članova. Sedište udruženja je u Novom Sadu, ali je na inicijativu i predlog članova poslednja sednica održana u Sremskoj Mitrovici, a domaćin je bilo javno preduzeće Srem Gas. Ono što je aktuelna tema i što je pred nama jeste i uvođenje kilovat časova kao merne jedinice za gas, odnosno za energent. Postoji mnogo drugih brojnih tema, na samoj sednici naravno uvek najduže traje ona tačka razno i diskutovalo se o svemu. Većina članova se odazvala, trudimo se da našom snagom i tom zajedničkom borbom na tržištu gasa izdejstvujemo što više pogodnosti za sve distributere gasa i jedinstveno istupimo. Predsjednica na kraju ističe da su teme raznovrsne kada je u pitanju tržište gasa, kao i da postoji mnogo tema i mnogo nerazjašnjenih pitanja, a stručno udruženje se trudi da deluje jedinstveno i na lakši način dobije odgovore na ta pitanja. Također se posebna pažnja obraća na novine koje se uvode u Republici Srbiji.